Gospodin Petriću pita, neka žena kaže, kad ćete da nastavite sa crtanim filmovima? Zašto ste stali? Pa nismo stali, nego ljudi koji rade tu animaciju. Jednostavno, to su sve volonteri. Ovaj jedan momak prvi koji radio, radio za neke simbolične pare. Međutim, pošto je on morao sad sebe da izdržava, koliko sam čuo, treba se ženi i tako dalje, nije mogao da radi za taj novac, simbolični. Posle jedan drugi momak uzeo da radi, uradio jedan crtani, tako da sve to na bazi volonterskog rada, kad će biti, ne bih znao da kažem. Mi radimo na tome da se obezbedi neki budžet, pa da platimo ljude, jer znaš kako, ljude pokreće ili novac ili ideologija. Ovo što ti praviš ovu videoprodukciju i što ti ja pomažem malo, mi to radimo ne da bismo imali neke finansije, nego da bismo od ovoga nešto zaradili pare, nego iz ideoloških razloga. Hoćemo ljudima da promovišemo da postoji neka druga informacija, da postoji istina, da postoji nešto što je drugačije od ovoga što nam se nameće. I ovde si ti uložio svoja sredstva da pokreneš ovu produkciju i tako dalje. Znači, radiš to iz ideoloških razloga, a takih je jako malo, tako da da neko hoće da pomogne, da hoće da uloži svoj rad ili da uloži svoj novac u takve stvari, to su retki ljudi, takvi skoro da nema. Tako da radimo na tome da bude novih crtanih filmova. Biće, a do tada može gospođa na sajtu biblijskifilmovi.com, na tom sajtu ima puno biblijskih crtanih filmova, pa može da pušta deci biblijske crtane filme o biblijskim junacima, eto, dok ne izađe neki novi crtani film.